Dobrodošli u novu epizodu Vlogmasa. Ovo puta se družimo tako što ste vi meni postavili pitanja na Instagramu, a ja treba da vam odgovorim. Q&A. Prvo pitanje, da li si oketila jelku? Ne. Ne još uvek. Inače, tradicionalno u mojoj porodici kitimo jelku posle slave Svetog Nikole, ali ovog puta sam ja izrazila želju da se kiti ranije, ne samo zbog Vlogmasa, nego zato što idem na duži put i onda sam želala da okitim jelku. Prošle godine sam kitila čak 3 jelke, 2 na poslu i jednu kod kuće. Ove godine izgleda da će rezultat biti... Nekome to stvarno pada mnogo teško i zaposlio bi nekog drugog ako vam treba. Evo, tu sam, javite se, pozovite, jer ja stvarno to obožavam, mene to čini srećnom. Od detinjstva sam se gurala onako da kitim jelku, naravno lomila ukrase, jer su tada većinom bili ukrasi od stakla, pa sam ja to knječila u rukama, kaže mama. Hvala Bogu, nikad mi ništa nije bilo, nisam imala povrede, ali definitivno uživam u tome. Prošle godine, inače, sve tri jelke su bile totalno različite. Jedna na poslu je bila plavo-srebrna, druga kod kuće je bila crveno-zlatna i treća na poslu isto deci smo kitili za podelu novogodišnjih paketića, pa da onako sve ukrasimo, da lepo mogu i da se fotografišu sa dedom Razom, bila je crveno-srebrna. Kažem, ove godine sada. Drugo pitanje. Šta oblačiš za novu godinu i super ti je video Dress to Impress. Hvala puno. Bila mi je ideja, uopšte cilj, da se obratim ženama kako mogu da se obuku za predstojeće novogodišnje proslave ili večere. A što se meni tiče za novu godinu, prvo ja trenutno ne znam ni gde idem za novu godinu. Super je ako vi znate, ja i ono so. Za novu godinu znam samo da ću da budem u Italiji, za par dana idem tamo, a gde ću da provedem novu godinu još nismo ništa dogovorili i isplanirali. Samim tim ne znam ni šta ću da obučem, da li ću da budem na nekom trgu, da li ću da budem kod kuće, u porodičnom okruženju, da li ću da budem negde u svečanom restoranu, ne znam šta da vam kažem. Trenutno ne znam ništa, tako da ću morati da ponesem za sve tri opcije. I slično pitanje je stiglo gde ćeš za Novaka. Jedino što znam je da ću biti u Italiji. U Umbriji za sada. Stvarno detalje ne znam. Gde ćete vi biti za Novaka? Napišite mi u komentarima, baš se radujem da pročitam kako ćete vi dočekati 2023. Sljedeće pitanje, koji ti je omiljen slatkiš? Mnogo teško pitanje, jer ja obožavam slatkiše. Ja mislim da ne prođe dan da nešto ne mljacnem. Sinoć sam evo jela baš palačinke. Palačinke inače jedem s eurokremom i mlevenom plazmom. Leti čak znam i da dodam kuglu sladoleda na divru. Volim krempite, šampite, tiramisu, you name it. Ali ono što ću da vam otkrijem sada za novu godinu i Božić, od Malena, na meniju zbog mene su obavezni minjoni. Nešto najlepše, u čemu stvarno uživam. I ima različitih ukusa, nemo da vas prevare da su svi isti. Ima poznavaocu vrsno. Sad kad idem u Italiju, Bož pomozi, jer imaju fantastične pekare. Oni inače za doručak uvek jedu slatko, tako da ja kao Srpkinja jedem prvo slani doručak, onda se pridružim da jedem i sladak i onda se vratim sa viškom kilograma. Pakao. Sljedeće pitanje. Prvo je bilo sve pohvale za izgled. Da li treniraš nešto? Prvo da vam se zahvalim na komplimentu. Da li treniram nešto? Trudim se zaista. Ovo što vidite je delo godine i godine treniranja. Profesionalno sam trenirala karate. U osnovnoj školi, celu osnovnu školu sam trenirala gimnastiku.
Sada se trudim da treniram zaista koliko mogu. Imam pauze, naravno, kad niti imam volje, niti imam želje. Volim da sam aktivna u svakom slučaju, da prošetam kad god mogu. Kad krene bolje vreme, znači ne do proleća, leti, volim da vozim rolere na Adi. Zimi, ako mi se ukaže prilika, volim da skijam, a stvarno. I to sam godinama sama skijala, moji roditelji ne skijaju, tako da kad god odemo na planinu, ja sama. Sad ću da probam i klizanje. Mislim, već sam klizala, inače, anegdota. Prvi put u životu sam stala u Njujorku na onom velikom klizalištu Donalda Trumpa. Prelepo iskustvo. Tako da vidim da će ove godine biti na više mesta. Probajte u Beogradu, u Novom Sadu, znam sigurno da imate. Pošto trenutno provodim dosta vremena sedeći, a to nije dobro ni za koga, pa ni za moju kičmu, imala sam dve velike povrede kičme, tako da ovih dana treniram pilates samostalno, tačnije. Pratim jednu devojku na YouTube-u, Train with Adrian, i ona je meni toliko slatka, jer uvek pored nje je njen pas, tako šćućure negde u uglu ili čak je se vrzma i onda trenira sa njom i verujte mi, čini čuda. Sljedeće pitanje, inače sam zapisala sva vaša pitanja u svesku, jer trenutno snimam na telefonu, inače kombinujem telefon i kameru koju imam. Pa da čujemo. Da li si pismena za emociju, na primjer kako vladaš? Pismena jesam, društveno-jezički smjer u gimnaziji, šalim se. Inače sam veoma, veoma emotivna osoba i to će vam potvrditi svako iz moje okoline, pogotovo moja porodica. Često plačem na filmove i serije, kad drugi niko ne plače, pogotovo zbog neke životinje ili dece. Najosjetljivija sam na decu i onda kad pročitam neke tužne stvari, da treba nekom detetu pomoć i tako dalje, teško mi pada. Imam veoma razvijenu empatiju, ali također zbog godine i godina iskustva imam i neki ograđeni zid i onda teško se otvaram ljudima i puštam ih. Također veoma verujem u energiju, ljudsku energiju i stvari i tako dalje. Smatram da imam i razvijenu intuiciju. Ne znam da li je to zbog poznaka Škorpije. Ali kad osjetim tu energiju, bilo dobru, bilo lošu, i za druženje i u poslu, onako upali mi se lampica. Kažem, ok, stani polako, koči, ponašaj se ovako ili onako. I dosta razmišljam pre nego što donesem odluku, tako da kad konačno donesem odluku, to je kraj. Evo jednog mnogo zanimljivog pitanja. Da li se vratiti bivšem dečku, obnoviti vezu? Nasmeću se zbog svog ličnog iskustva. Šalim se na taj račun da ako je J.Lo reciklirala, možete i vi. Odnosno, ja. Ukoliko je veza završena u dobrim, da kažem, uslovima, odnosno odnosima, ako nije bilo teških reči, svađe, ne daj Bože, nasilja, prevare i tako dalje, smatram da i tekako može da se obnovi, zato što ta veza nikad nije bila ni završena, nikad nije bila, da kažem, zatvorena u krug, i onda mislim da nastavak može donesi jedan happy end. Ovo vam pričam sve, naravno, to je moj pogled, ja nisam stručno lice, nisam teta savjeta, ja sam samo Nevena i mogu da pričam iz nekog svog iskustva, godine iskustva i potom godine. Tako da, što da ne, možda ste u tom nekom periodu bili suviše mladi, možda nije bio dobar period za vas, možda vas je razdvojio posao, daljina, koji god je razlog, kažem samo koliko nije završeno,
u nekim lošim odnosima, uslovima, obnovite. Koje serije trenutno gledaš? To je sljedeće pitanje. Trenutno gledam The White Lotus, drugu sezonu. I to mi je super palo jer je radnja smeštena u Italiji, na Siciliji, i onda pola serije, svaka epizoda priča se i na italijanskom i engleskom, s tim da sam ja prevod, subtitle, stavila na italijanskom da bi učila italijanski, jer trenutno na sve načine se trudim da samostalno naučim taj prelepi jezik. Druga serija koju gledam je The Tree Hill. To je serija nekih mojih teenage godina. Sam bila zaljubljena u glumca Lukasa. I kada sam čula da se pravi remake, odnosno kao neka vrsta nastavka, brže bolje sam izgooglala i krenula da gledam od prve sezone, da obnovim znanje i da uživam. Trenutno sam inače u fazonu gledanja božićnih filmova, me to psihički odmara, i da se nekako pripremim da uđem u tu neku veselu atmosferu. Sve one teške serije, filmove, klanja i ostalog ostavljam za posle naše Božića. Tamo negde, znači sredine januara, mogu teške teme, sada samo tralala. Stvarno, uživam u božićnim filmovima. Sve tako lepo, srećan kraj. Božićni marketi, sve tako prelepo ukrošeni. Inače, sam fan dekoracija. Šta ću, vagica. To bi bilo sve ovog puta od Q&A. Nadam se da ste malo otkrili više o meni i možda će biti još prilike za neko druženje ovakvog tipa, pitanja i odgovori. Ono što mogu da vam poručim, zapratite me, lajkujte ovaj video i ostavite neki komentar.